U dom zdravlja u Lapovu, otkako je sagrađen pre 30 godina, nisu ulagana značajnija sredstva. Objekat površine oko 2000 kvadratnih metara prethodnih meseci kompletno je rekonstruisan. Zamenjene su instalacije, stolarija, urađena je nova strujna, vodovodna i kanalizaciona mreža. 60% budžeta Ministarstva za javna ulaganja za 2023. godinu opredeljeno je za finansiranje projekata u zdravstvu, istakao je ministar Blagojević prilikom posete Domu zdravlja u Lapovu. Mi smo do sada za prethodnih nekoliko godina završili rekonstrukciju na ovaj način na koji je rekonstruisan ovaj objekat. Završili smo rekonstrukciju objekata 86 ustanova primarne zdravstvene zaštite, dakle domova zdravlja i ambulanti u 60 gradova i opštine širom naše zemlje i to je posao koji ne sme da stane. Ne mogu dovoljno da naglasim koliko je primarna zdravstvena zaštita važna i koliko je infrastruktura u primarnoj zdravstvenoj zaštiti važna. Apsolutni prioritet broj 1 za Vladu Republike Srbije. Kao što sam već napomenuo, ja mislim da dovoljno u prilog tome govori činjenica da je samo za ulaganja u zdravstvo, samo u 2023. godini, samo preko Ministarstva za javno ulaganja, kažem samo preko Ministarstva zbog toga što je Ministarstvo zdravlja ima svoje projekte, je opredeljeno 100 miliona evra. U okviru Doma zdravlja u Lapovu funkcionišu i službe hitne pomoći i patronaže. Sa novom opremom i stručnim kadrom ovaj Dom zdravlja obezbedit će meštanima kompletnu zdravstvenu zaštitu, a osoblju bolje uslove za rad. Zaista ovak dom zdravlja sada izgleda onako kako bi mi voljeli da u svakoj maloj sredini izgledaju domovi zdravlja. Da sve bude pod jednim krovom, da budu ne samo opšta praksa, pedijatrija, ginekologija, ultrazvuk, rengen, nego se nadamo da ćemo moći bar dva puta nedeljno da obezbedimo specijalistu oftalmologije, ORL, internistu ćete dobiti, pedijatrijska služba je dobra, ORL specijalista također da dolazi ovde, tako da ljudi koji žive u ovom regionu ne moraju da putuju nigde, sem ukoliko to njihovi doktori ne smatraju da se radi o nekoj ozbiljnoj bolesti koju oni ne mogu ovde da leče. Od radova u rekonstruisanom domu zdravlja ostali su instalacija klimatizacije i grejanja, za šta će potrebna sredstva izdvojiti Ministarstvo zdravlja Republike Srbije.